Evo mogu ti reći realno zašto igram svakim djevojkama. Zašto igram svakim djevojkama? Zato što one ostale djevojke što su fine, kulturne, ovako fine, kulturne, sjede i ovako brale, puste muziku, DJ i dosadne su nekako. A Jadranka nije toliko dosadna, pa eto, podigram s nekad s njom neki... Ne, Jadranka je dobar lik. Da. Tebi to na nervnoj bazi, Jadranka. Da. Treba da smanjiš malo te pomfrite, viš da ti se gomila oko stomaka. Misliš? Ma da, pa vidi. Ako ti tako kažeš. Jesi bila Jordanka na brod Sava nekad? Sama? Sava, brod Sava. Kako nisam? Pa znam da si bila. A ti sve znaš? Ne poznaješ Vitomira Tomića? Vitu. To je na Brodarac. A poznaješ njega? To je nije brod Sava, nego Brodarac. Bila sam Znam da je u Brodarac. Brodarcu, to sam bila mnogo pijana. Znam da je Brodarac, nego te pitam... Bila sam mnogo pijana. Ja sad ću ti kažem iskreno. Bila sam u Diktator. Iz Diktator nismo imali gde da idemo. Ajmo u Brodarac. Otišao sam u 5:30 ujutro mrtva pijana. Jednom u Brodarac i nikad više. I ono je bludi nemoral i rekao sam nikad više. Sam bilo letos. Jedini put u životu. Ja sam radio obezbeđenje tu. Jedini put u životu, letos sam bila i to do fajrom da sam sedela, do kraja. Jel ovaj Vjekomir Tomić reklamira Brodarac ili šta radi? Pogotovo na Brodarcu se svašta radi i ti šta... Jeste, brate, ono je bludi nemoral, ne se zebavam, brat, tad sam A otišao šta se dešava s djevojkama tamo, Jadranka, u tom... Ba, svašta i kad čuti, brate. Tu ima svega što želiš. Prilazile su nam bile neke ribe. Ja kažem ovom drugaru, bez ribe od ribe. Vidite ove, ali ono, baš jeftine ribe, baš jeftine, znači, katastrofa. Pevačica nam peva za 100, rekao imate nam. A si dolazila na Dorčelu bombo? Kako ne bi, brati, pa živim na Dorčelu. Ne, pitam ovako slučajno u informativno, bez veze, brate, nešto. Jel, Vitomir Tomić reklamira Brodarac ili ovako samo ide tamo? Vi tu vidiš svuda. Znači vi tu vidiš svuda. Da sam bila na Brodarac, bio je tu i švarao. Glavni menadžer broda Save i Brodarca je upravo Vitomir Tomić. I ne samo to, nego i još mnogo toga. Znamo se, a Vita, sa tim i tim momkom si bila u vezi, znamo se. Ajde, s kim sam bila u vezi? Sedeli smo tu u kafiću, bila si ovde došla, ja sam bio tu, znam sve te ljude, razumeš? Ajde, s kim sam bila u vezi, ajde da čujem da li znaš nekog više. Mislim, ja nisam nimala puno momaka u životu, ajde da čujem. I ti sad, na primjer, kad čuješ te stvari... Ajde, ali nemam ja taj problem javno da kažem s kim dečkom sam bila u vezi, brate. Ja nisam nijednu vezu krila, slobodno kaži. Tebi onda bude jasno, a pustite fore, ti si moj fan i sve te stvari. Dobro, ajde onda kaži s kim sam bila u vezi, ja nijednu vezu nisam krila, ja sam sve imala dugi i ozbiljne veze, ajde. A ne znam, to je bilo Duga davno. i ozbiljna veze, od 3 sedmice ozbiljna duga veza. 4 godine, 2 godine i godinu dana. Bila je s jednim momkom, 2 godine, ja mislim, bila sa 2 ili 2,5 godine, bila s jednim likom, mlad dečko, dobar dečak. Ne znam šta je. I nikad nisam imala mlađih dečka, meni je najmlađi dečko 9 godina stariji, evo opet grešiš, meni je najmlađi dečko 9 godina stariji od mene. Pa vidi, ovaj dečko nema 70 godina. Nema ni jedan moj dečko, nego moji momci su svi bili 91. godište, vrati, a ja sam 2000. On je to vreme imao 24-5 godina. E pa onda grešiš, moji momci su, pa ja onda koliko sam imala, vrati, 13. Pa ne znam, to je bilo pa nekih 4 godina možda. Možda tad sam imala, pre 4 godine sam imala vezu od 4 godine. Vidi, možda izgleda mlađe, znaš, možda izgleda mlađe, ja se ograđujem od toga, možda grešim, možda izgleda mlađe, ali deluje mi kao da imao 24-5 godina, tako nešto više nije imao. Onda sam ja imala 13 godina. I tad si još radila. Meni je Gastos, najbolji drugari, Gastos nije 91. ni 92. A nikad nisi imala dečka 92. Gastos mi je najbolji drugar, Gastos i ja nemamo ništa. Nego ste vi ograničeni umovi, ne mogu da vam objasnim, pošto su ganičeni kod terasa, vi ste... To samo pričaju likovi koji sve što hoda na dve noge i žene koje bi se gledali sa svakim likom. I to samo što likovi pričaju, razumiješ? Opet počinje. Pa nego i priča, Gastos nisi bila s Gastosom, buras, to su ograničeni umovi, moram da objasnim, kapiraš? Dobro, šta, kapiram, brate, kapiram, objasnim, ono, čekaj polako, brati, da si bila, to je tvoja stvar. Pa naravno, ba ne nego, neću da me neko
da neko to priča, jer on i ja nemamo ništa više od drugarstva, on i ja smo mnogo dobri drugari i to će tako da ostane zapravo. Sad briga bre, s kim si ti, to je tvoja lična stvar, brate, šta se ti bre, šta, bilo si, bilo si. Ja nemam taj problem, drugi, ja nikad ni jednog dečka nisam krila, brate. Ja se ne krijem, brate, mislim, ne krijem se, sad ne bi nikad javno imala dečka, ali generalno do sad sam imala sve dečke javno. Znaš, kad tako reaguješ burno, naš ljudi misle da lažeš i da kriješ i da ne No, nek misle šta hoće, boli me uvo, šta misle. Ladna, kažeš, to je moja stvar, brate, šta imam s nekim... Ne, nego me smaraju ti ljudi koji tako pričaju kao što je ovaj degenerik ograničen, ja ne volim ograničene ljude.